I pozdrav svima, Toska TV ovde, danas se nalazimo kao i obično u Nišu, došli smo tu, imamo neke putnike, odbacili smo putnike i malo te nam gorivo ispadne džabe. Tako da, idemo sada probamo taj burek od Rajka, idem već 4-5 puta i uvek idem u 11 sati, jebi ga u dupe, i sad je 11 sati, samo da ima burek. Ako ima burek, snimamo klip, ako nema, onda džabe snimamo ovaj uvod. Zamolio bih vas, molim vas, znači 90% vas gleda klipove, a nećete da se subscribe-ujete, ponovni ste gledalci, molim vas, subscribe-ujte se, udarite to dugme, to mi dosta znači. Idemo da snimimo burek, tu smo u Nišu, kod Rajka, to je jedan od najboljih bureka u Nišu. Javljamo se kad stignemo tamo da vidimo da li uopšte ima burek ili je sve prodato. Ostanite uz video. Evo nas ispred pekare. Da ručkamo malo burek ako može, da probamo. Ma dolazimo već nekoliko... Ma dolazimo nekoliko puta i sve ne može da uvatimo da ima burek. Sira ima, a drugo nema. Treba da vam dam telefon pa da pozovete pa da vam ostavimo samo ovdje da probamo. Da, daj nam sa sirom, daj nam sa sirom. Ajde, uzmemo i ajde telefon pa da dođemo. Pa onda kad imamo pizze... Da, da probamo i ostalo. Da, s kanala. Ja sam Rajko, ja sam glasnik. Rajko? Jako mi je drago, ja sam Marko iz Bora, Toska TV. I snimamo bureke po Nišu. I ovdje su... Da. Da. Kako ćete? Pa, može ovdje, ovdje. Ja ću četvrtinu. Četvrtinu, pa. Šta će ti, forneti? Pa tebe nema ništa ti, zato i ne snimaš. Zato ne voliš da iskupi krene, a? Ja baš krenem prošli put kad ste bili, ali oni mi su znali. Dobro mi su mi ja znali. Grčku pri tome da ste dali da probaju za to. Sljedeći put, sljedeći put. Vi pozovite u gazu Grčku. I mi će sve da spremimo. Ne, mi ne spremamo ništa da bi vi snimali. Da, ali samo, samo da ima. Samo da ima. Znaš koliko se razočaram, dođemo, uvijek dođemo oko 11. Evo sad iz Bora dolazimo, imali smo neke obveze. I dođemo, i uvek znam da ne, ali sve ću poću da pozovem. Obično, samo da ti šta da stavim. Može, koliko? Po četiri. A možete mi kažete od kad posle pekara? 40 godina, bit će 25. 40 godina? Svaka čast. A ja 35. Svaka vam. Svaka vam čast. Ništa, idemo da probamo. Evo nas, probamo burek kod Rajka u Nišu. To je legendarni burek pekara, posluje od 40 godina će da bude 2025. Znači sledeće godine. To je jako dug period. Uzeli smo jogurt, dukat. I ovako. Trenutna situacija je da smo mi malo zakasnili. Oko 11 je sati, ima samo sa sirom. Snimi, molim te, kako izgleda sa sirom. Uzeli smo, znači, burek za ovde. Pogledajte, vruć burek, bukvalno jedva ga pipam. Masan. Od ozgo se vidi da je hrskav. Ima dovoljno sira. Ajde da probamo. Au, brate. Snimi ovde, molim te, uveličaj. Ovaj burek se bukvalno topi ustima. Sira ima dovoljno. Ima neku malo vodenu strukturu. To je od, znači, masti, bukvalno. Mast znači ukus, od ozgo je hrskav. Kore su idealne. Ni debele, ni tanke, pogledajte. Mmm.
oduševljavaju me kore ovog bureka. Nije ni čudo što kad dođeš u Niš, oni te pošalju na burek, u pekaru Rajko i u pekaru Anton. Kad bih mogao da pričam da li je bolji kod Antona ili kod Rajka, bukvalno, sada me biju tri čoveka, ne bih znao šta da kažem, fantastičan burek. Ovakav burek može da se proba samo u Nišu. Ovde se inače burek jede na osmine. Svuda je gore u Srbiji, u Beogradu, na gramažu. Ovde dođeš, kažeš, dobar dan, daj mi osminu ili četvrtinu bureka. Ovo je jedna osmina. Za normalnog čoveka je dovoljna... Dovoljna je jedna četvrtina, to je dve osmine. A za ovakvo kao mi, tri osmine, a? Da. Tu je sa mnom moj zet. Realno, savršeno. Šta imaš ti da kažeš? Ne, ti puno. Nemam šta da kažem, sem da podržavam sve što si rekao. Burek je fantastičan, ima dovoljno sira, masan, prelep. Ne jedemo prvi put ovde sa sirom. Uvijek kad dođemo ima samo sa sirom. Svaki put kad dođemo je sve bolje, bukvalno. Ja ne znam drugo šta bih rekao. Mogu da zamislim kakav je sa mesom i kakav je taj pizza burek koji imaju. Znači, volio bih da dođem da probam i to, sledeći put ćemo da dođemo ranije, uključuju se samo zbog toga. Ovako mi dolazimo, imamo obaveze i uvek dođemo da probamo po nešto. I uvek nas dočeka samo sa sirom. Ali ovo je samo sa sirom. U Boru i u krugu od Bora od nekih 50 km. Zaječar, Negotin, Kladovo, nigde nemate ovakav burek da pojedete. Verujte mi da u Boru ne jedem burek. Samo zato što nije ovako. Tipa mi u Boru kad pojedemo burek, bude ti loše, bude ti teško. Piješ posle kiselu vodu, kokolo, tako? Da. Nisi čovjek ceo dan. Ovde bato pojedeš tri osmine burek i ručeš lagano oko četiri. Nije ti teško. To znači da je testo vrlo kvalitetno. Da je sazrelo dobro. Da je domaće, da se koriste kvalitetne namirnice, snimi, molim te. Ja obično ne jedem ovakvu burek, ali sad ću zbog vas. Pogledajte vi to, pogledajte vi tu koru, kako je ona tanka. Znači imate malo tanke, malo deblja, pa malo tanka, to je neko načelo za dobar burek, pogledajte. Slični su, moram da kajem, slični su kao kod Antona. Da me biju tri čoveka, ne bi znala kažem da je bolji. Bukvalno je burek 10/10. Moram da napravim još jedno poređenje. Kad bih ga upoređivao sa onim u Beogradu. Tipa, Trpković, pazite. Da upoređujemo samo sir, burek od Rajka i burek Trpković, ko je bolje. S tim što oni tamo imaju malo veći izbor, ali to već nije burek sa šunkom, sa... Dobra je sa šunkom, to je kao pizza burek, ali tipa pavlaka, bešamel sos... Piletina, pa što još ima, kačkavalji iz šunka, pa... To mu dođe baš ono. Ali pravi burek je ovde kod nas u Srbiji, sa sirom i sa mesom, mi ga tako jedemo, sa sirom. Mogu da kažem, ovo je i kod Antona dva najbolja koja sam ja u životu. U Nišu, prestonici burek. Malo sam sve uzeti. U svakom videoklipu kaže, burek je jedna... Kako bih objasnio, gastronomski užitak koji spaja ljude. Znači, to jedu i obični ljudi, i radnici, fizikalci, jedu ga doktori, jedu ga arhitekte. Znači, on bukvalno spaja ljude, po mom mišljenju. To ne mora bude tačno, ne mora da... Ne možeš ljudi tako da razmisliju, ti mi je ovo kako hrska, molim te.
ovo je korica. Znači, masna, jaka. A kako hrska, bato? Hrš sad. Bukvalno, idealno. Najbolji burek u Nišu smo snimljeli kod Rajka. Šta još imam da dodam? Vratit ćemo se na ovo mesto. S tim što ćemo pozvati da probamo i ostale bureke. Znači, pizza burek, burek s mesom, imaju oni još svašta nešto. A do tada, burek sa mesom, to jest burek sa sirom, kod Rajka, 10 od 10, bukvalno. Dođite, probajte, tu smo na trošarini, odmah pored puta, imate parking, snimi molim te parking. Stanete lepo kolima, poručkate burek, idete dalje. Šta bih još teo da vam kažem? Udarite to dugme, subscribe. Ne znam ko još voli ovde, ja volim. Nešto najbolje. A? Nešto najbolje. Da skupiš ovako, ostatak. Da, da, da. Ja volim. Dođite kod Rajka, projekte najbolji burek u Nišu. A do tada, ostanite uz naš kanal. Udarite to dugme, like. Subscribeujte se, to nam dosta znači. Svi gledate klipove, niko neće se subscribe-uje. To nam dosta znači da stignemo tih 1000 subscribera i onda kreću jaki klipovi. Toska TV iz Niša. Do sledećeg videa.